Evo nas u jesenom izdanju Arte ekskluziva, upravo pred odlukom o gradu kulture Evrope za koji smo se kandidovali. Kad sam počeo ovaj ciklus Arte ekskluziva, upravo sam to imao na umu, da predstavim umetnike koje Novi Sad ima, ali i umetnike prijatelje Novog Sada koji podržavaju tu našu kandidaturu. Ovo je sedmi put da se nađemo. I ja sam se ovaj put opredelio da moj gost bude jedan izuzetan umetnik koji već dugo živi i radi u Novom Sadu. Mogu da kažem, to je i moj prijatelj, i ne samo prijatelj, nego i borac za ovo što se zove grafički dizajn. Radule Bošković je moj gost i ekskluzivno imamo sada i bivšeg direktora Kulturnog centra Novog Sada. Hvala što si se odazvao, zato što znam da je i Radule Bošković dugo nije dolazio u ovu kuću, iako je bio direktor. Jedno vreme nisam ni ja ulazio ovde, znate period koji je bio neprijatan za ovaj kulturni centar, tako da sada na neki način dovodim ga u goste u kuću koju je nekada radio. I reći vam da mu nije bilo svejedno, imao je i dremu kako će to sve ovo da ispadne, iako je nekada sve bilo pod njegovom, da tako kažem, kontrolom. Ja kažem, pa ovi mladi sa koji su došli, oni sada dobro to rade, evo to se i vidi, sve je to postavljeno na svoje mesto, i mi možemo da krenemo. Hvala još jedanput. Hvala Doru što me pozvao. Jeste, pravo je bilo mi malo neobičan osjećaj kad me je pozvao da se ovde nađemo, da se ponovo ja to prezentujem u svom rodnom gradu i ljudima koji bi trebalo u suštini da znaju šta ja radim, ko sam, sa obzirom da se već 33 godine bez prestanka i kontinuitetu bavim kulturom i ovog naroda i svog rodnog grada, na raznorazne načine, kroz saradnju se, naravno, stalnim angažmanom u Srpskom narodnom pozorištu, gde sam na neki način kumovao i napravio taj studio za Centar Mali za dizajn, Prono centar, gde je prošla plejada reditelja i umetnika, kolega scenografa, kostimografa sa kojima sam sarađivao, ne bili smo nešto zajedno radili i poboljšali taj neki vizualni identitet nacionalnog teatra, zatim šire s obzirom da je taj nacionalni teatar bio i domaćin festivala plakate eks-jugoslovenskog, sada Stevinog pozorja i prijednog ugorbe plakata pozorišnog i osnivač faktički Stevinog pozorja, a i domaćin na neki način i prostorno i organizacijalno. Tako da, da se vratim na onaj početak, jeste mi malo neprijatan povratak ovde bio u prvi moment kad me je Doro pozvao, razmišljao sam na koji način se ponovo vratiti. Ima ona slatka šlava, lesi se vraća kući, nije. Nego jednostavno, ovo je moj grad, pa neke stvari se moraju progutati i vratiti se i uvek počinjati iz početka. Ne imam osjećaj da ću nešto krucijalno i panserijsko ja sad započeti ovde, ali Doro je započeo po meni i mislim da tu treba jako velika podrška. Evo, ja sam se zato i odazvao, zato što ovaj grad zaslužuje da bude grad kulture. On jeste, nekad smo ga zvali Srpska Atina, valjda ga još zovu neki, poslednji Amerikanci. Na mladima sve to ostaje i ja se nadam da će oni shvatiti ozbiljno te kulturne temelje na kojima je ovaj grad izgradio, multikulturalnost, multikonfesionalnost, nacionalnost i sve ostalo, bla, bla, bla. Ali, evo, za uvod toliko, ja
ipak mi je drago što sam se ponovno u ovom kulturnom centru na ovaj način, pa valjda će to imati nekog odjeka i motorike neke da se kolege odazovu, da se ova tribina nastavi. Opuštajmo ćemo. Opušteno ćemo večeras, pošto se dobro znamo i prijatelji smo, tako da ja dobro znam šta Radule radi i obrnuto. Najviše ćemo govoriti o grafičkom dizajnu i o onome što je radio u pozorištu, iako se on bavi i slikarstvom. Ja sam se opredelio da moji gosti u Art Ekskluziju budu oni koji se bave primijenjenom umetnošću, odnosno grafičkim dizajnom, ilustracijom, karikaturom i tako dalje, što dobro poznajem. Pokazat ćemo vam naravno i radove koje je Radule Bošković radio dok je bio i direktor u ovoj instituciji, jer je kao profesionalac znao najbolje kako da neke stvari napravi za ovu kuću. No, da krenemo od nekog početka, ono kada si se opredelio za primijenjenu umetnost, za grafički dizajn, to je bilo studiranje u Beogradu, tako? Pa, pre toga nisam želio da u srednjoj umetničkoj školi studirao za primijenjenu umetnost, Novosadska, da tu posle nekog opredelenja ili familije, da to je dosta ovako generalno potiče starijim bratom, da tu su i deca naše, njegov sin, moj sin, svi smo nekim umetničkim putima, vizualnim umetnosti krenuli. Tako da, to izgleda neki porodični, ne kunem se u genetiku, ali neka porodična, što ono kažem, opredelenje umetničko. I onda je tako, umetnička škola srednja, pa onda odlučnost i rešenost da idem u Beograd po svaku cenu, tako ja sam, posle mojih kolega, Boška Ševa i Duba Novačkog, valjda posle 7-8 godine, sledeći Novosadjani koji je tamo primio. Bila jedna fama i barijera za Novosadski kadar na akademijama geografskim. Tako da smo, da sam uspeo nekako da iz drugog puta budem primljen na tu akademiju. I lepo mi je bilo studiranje tamo, svašta sam naučio, ozbiljna akademija. Baš onako svetska. Ponosim se što sam đak tog fakulteta za primijenjenu umetnost, kako se njena zove. I student profesora koji su apsolutno za primjer svima, Bogdan Kršić, koga sam naučio grafiku i grafiku knjige. To su Grić Metković, onda profesor Branislav Makeš, od kojih sam grafiku učio, konkretno štampanu grafiku, a slikarstvo pokojnog Vujačića Mirskog, i duše dosta ih ima pokojnih, to je Kršića, a to je sjajna jedna plejada profesora koja je svetskog rata, apsolutno bez pogovora, koji su nam dovodili i svetske poznate ljude i profesore da na neki način imamo kulturnu tribinu na akademiji, između ostalih Kršića Parku Zagrobi, Albina Brunovskog, na koga ste jednako čuli, koji je legenda grafičkog sveta i od koga se i dan danas ima šta naučiti u grafici. Eto, to je neki taj akademski moj put, to su bila petogodišnja studiranja u to vreme, bilo je bilo ovih polomljenih mastera i mastersa, kako se to već zove, ali na neki način je radionički rad bio faktički na granično skoro 24 sata. To je najlepši period, recimo, i edukacije i spoznaje umetnosti. Čemu služi i šta je? Dugo si u Srpskom narodnom pozorištu i to je već jedan period za koji može se kaže to je dizajn Radule Boškovića. Pre toga, jesi bio negdje zaposlen? Ne, to je, baš to, ja sam 79. došao u Novi Sad, vratio sam poslije 5-6 godina u Beogradu i polako
počeo da honorarišem gde se mogu u to vreme, jel da, ali više mi interesovalo tada slikarstvo, grafika, već sam dobio na optimisku samom dobro neku nagradu za grafiku, izlagao na cetinskom salonu. Krenule su izložbe i jednostavno više sam bio aktivan na polju van Novog Sada nego samo u Novom Sadu. I onda se dogodio otvaranje nove zgrade, potreba za grafičkim dizajnerom, raspisan konkurs, ja sam se javio i primio. Tako da je to na neki način opredelilo moj put, za razliku od mnogih kolega koji su ostali freelanceri, tako da popularno danas, kako se kaže, slobodnjaci. I jedno vreme uspešno živeli od toga, freelancovanje, ali sad je vreme kada pomislim kako sam ostao veran toj kući, imao sam i zašto, tako i na neki način to je neka sigurnost. Eto, iskreno rečeno, tako je vreme danas, jer ovo je od umetnosti, nažalost, samo uporni, maksimalno uporni danas mogu da žive, a ne talentu. Imamo jedan tehnički problem koji sam sada vidio, baterija je skoro prazna, tako da pustit ću vam ubrzano plakate dok on priča. Da, pa nisam ni planirao da pričam o svakom pojedinačnom plakatu, puno ih ima. Za tih 30 godina, da ne kažem tačno koliko, četvrta ćemo skoro. Ajde, uzmimo i matematički da je svake godine Srpsko narodno pozorište imalo 10 predstava, što dramskih, operskih i baletskih, tako u proseku, znači 10 i 12, pa izračunajte za 30 godina koliko je to autorskih radova. Da, ovde je Radule napravio jedan izbor od 131 plakata, ali to je samo jedan izbor, on ima mnogo, mnogo više, znaš broj. Evo, sad sam otprilike, mislim, ima nekde oko 360 plakata autorskih, s tim što nisu svi za Srpsko narodno pozorište, znači Niški teatar, nešto u Beogradu rađeno, uglavnom. Na neki način sam hteo samo da ovog puta da izložim isključivo Srpsko narodno pozorište plakata sam radio i s iznimkom nekoliko plakata koje sam sve vreme boravio u kulturnom centru, radio na jazz festival za Bifa. Ovo je jedan od posljednjih, što sada vidimo na... Da, jedan od neposredno, pre godinu, dve su radili, to je od Egon Sagnera i Bogojavljivsku noć, ali svoju jednu viziju, malo erotičnu, u smeru onog takozvanog shemale efekta, odnosno muško-ženska te neopredeljenosti, znači koketnosti, ali malo je lascivna predstava i on je išao na tu malo transponovao Šekspirovu priču i taj je vlastni on prvi koji se time bavio, radio to i Lars von Trier, mislim da je Lars von Trier radio sa Ken Branom, tako se poznate, jednom glumaca da igra, malo devijantnu jednu kartu kod Bogojavljenske noći. Ono što je karakteristično za tvoj dizajn jeste što koristiš i tvoje slikarstvo u ilustracijama, ali i tipografiju koju stavljaš nije uvek ona iz kompjutera, nego je pisana rukom. Da, često sam pribegao, s obzirom da sam po vokaciji ipak slikar. I paralelni kolosek neki stvaralački moje slikarstvo, grafika povremeno, kad se malo i zaboravljena tehnika jedna, ali vratit će se na mala vrata ponovo. Ali uglavnom, taj jedan likovni, kako da kažem, slikarski pristup je uvek tražio da to prenese u tu primjeru. To je neki subjektivni osjećaj, da to treba vratiti. Znači, nisam bežao od fotografije, ali prosto mi nije bila dominantna, recimo, bit će tu i foto rešenja i svega, ali primenjen na jedan adekvatan način i sad sam smatrao da ne treba insistirati na rukopisu, na likovnom rešenju, nego praviti jednu asocijaciju korištenja fotografijske tehnike.
Evo recimo ovaj crtež kreona jedan koji je posle pretvoren u sitografiju praktički. Sitotehnika ili serigrafija nekada je bila unikatna tehnologija ili umetnička štampa. U vreme kada smo recimo te novosadski plakat stvarali pre mene veliki Ferika Barat, posle isto mlađih kolega kao što su Jatilo Kapitan i da ih ne nabrojim, ima ih dosta mladih koji se afirmativno bave pozičnim plakatom, ali ne tako u kontinuitetu. Ja sam namerno Feriku Barata zato što je on 10. godina pre mene postavio temelje umetničkog novosadskog pozorišnog plakata. Bavajući se i afirmišući čak i tehniku sito štampe, zahvaljujući recimo štampari Stojko Čuje, koja je bila i okupljalište mladih i starih dizajnera. Dakle, znači, istrgnuta edukativna radionica gde smo puno toga i učili i saznavali u ono vreme preko udruženja primenjenih. Ja nisam nikad bio član primenjenih, ali su svi moji kolege bili ravnopravni i drugari smo bili i to, bez obzira na esensku pripadnost. Ja sam odmah ušao u udruženje Likota, to je meni onako imponovao kao ambicioznom slikaru. Da bi se u stvari onda u životu paralelno i ravnopravno bavio jednom i drugom disciplinom, bez imalo, ono što kažu, razdvajanje kao dva deteta blizanca kad je nešto. Sigurno da razdvajaš. Ali si i sada postoji član direktor Kluba Srbije. Pa to ima već dosta. Pa zajedno smo osnivali direktor Klub Srbije, to je dobro. Ideja je bila sredena, ima 20 godina. U Karlovcima, u gimnaziji staroj, tamo smo u Slivačku skupštinu imali Arapa koji nije bio prvi predsednik, znači koji je zamenio arhitekta, a posle toga dugogodišnji počasni predsednik Slobodan Mašić. Nedavno preminuli. Ali taj direktor Klub Srbije je jedna institucija koja je kupila neverovatnu plejadu umetnika, ne samo iz grafičkog oblikovanja, nego i filmskog i više o tome može da nam priča, ali to čisto da... Sad ti pričaš. Da. Drugi kući ja. Ali, hteo sam da ti pitam, kako si uspio da nametneš ovaj tvoj karakterični stil tolikim režiserima koji su prošli kroz Srpsko narodno pozorište, ne samo Srpsko narodno pozorište, a da prihvate ta tvoje rešenje, rekao si preko 300 plakata, znači 300 režisera si? Ne, ponavljalo se tu, recimo neka ih je 200. Neka ih je 200, s obzirom da smo mi u Srpsko narodno pozorište kuća vrlo afirmativno, to su velika brojada i svetskih i naših ex-ju i srpskih reditelja. I sada to isto tako traje, bez imalo granice, bez imalo obstrukcije, i dalje imamo izuzetno jednu kosmopolitsku politiku, reditelji dolaze sa svih strana, tu imamo i Slovenije, širi prostor i Bosne, ex-ju prostora, znači govornog prostora, jer to je ipak jedna mala, što kažu, odrednica na pozorištu, međutim, bilo je to i sam kreditelj, tako da nisam ja to nešto njima nametno, nije mi namera bilo da namećem svoj neki način razmišljenja, nego jednostavno ponuđena rešenja su koje učera. Znači, posle nekih inicijalnih razgova, evo kaže nešto o tom postupku stvaranja tog pozorišnog plakata gde je potreba da poznaješ i tekst, tako bi bretom za muzičke ili scenariju dramski ili dramski tekst, ono da je rekla, kazala, kako ja volim da kažem, kako ovo piše ko šta govori, i onda sam je ovo kao objašnjenje scensko, za scenarka, kako već. Uglavnom, to je prvi korak da se upoznate sa nečim što vam sleduje, pa onda ide razgovor sa roditeljima. Da, ja poslednjih nekoliko godina insistiram na prisustvu dizajnera na prvoj čitaćoj probi, na eksplikaciji roditelja.
jer on tada razgovara i sa kostimografom, scenografom, sa učesnicima celog tog projekta i onda je najbolje na to ne ponavlja, onda je slobodnije, onda iskaže pravu stvar. A kada sa dizajnerom razgovara, to je moje iskustvo, onda ima nameru da nametne svoju vizualizaciju jednog medija koji nije njegov medij. Tako da više volim da čujem kada on planira šta hoće da radi sa predstavom, nego da mi kaže šta bi volio na plakatu. Shvatate u čemu je razlika. Tada je iskrenije i tada mogu ja da dam svoje doprinos to njegove ideje, šta hoće da predstavlja. Kažem iz iskustva, čak i bardovi, da ih ne imenujem. Ali, citirat ću određenu prijadu, stvari navešću nekoliko reditelja koji su onako, osim Dejana Mijača, Egona Savina, Tomi Anežić od ovih novih, Vaco Popovski, Ljubiša Dijagijevski, Stefanovski, mislim, to su ex-ju reditelji koji su na neki način, zaboravit ću ih puno sad da bih nabrajao, to nema smisla, neke, ako bih zaboravio, neće biti korektno. Ali uglavnom, sa najvećim rediteljima ex-ju Jugoslavije sam radio, tako da, svaki je imao i svoju koncepciju, ali i prilagođavao se na nekom načinu razmišljenja i uklapali smo zajedno tu neku vizualizaciju i najavu predstave koju on želi sadržajno da nekad sakrije. Bilo je takvih ideja da sakrijemo od publike u najavi šta treba da predstava prikaže. Rekao si mi sad skoro u jednom razgovoru da je bilo problema sa fotografijama deci, pa ajde otkrij publici, šta je to bilo? Pa nedavno, Koka Mladenović je radio sjajnu vizualizaciju teksta Ivanovića Čuvana, Mladenić Uprije, gde je, naravno, sa velikom skepsom su ljudi ulazili u to kako je to moguće staviti na scenu. Tako je jedan zaovjet da se radi. Međutim, Koka je po meni radio izvanrednu stvar, na jedan pravi kosmopolitski način pristupio sam u tome gdje je praktički tu Andrićevu ideju o bez konfesionalnosti, bez nacionalnosti, o jednom saživotu večnom i problemima i zajednici. Sve sam u tome Kokan praktički jako dobro citirao Andrića. I onda smo imali ideju da tu decu koja su ničim izazvana, ratovala, kao posljedica ludila odraslih, mi stavljamo plakat. Ne znam da ste videli taj plakat, mislim da je protičao sam tako tri nevina dečaka u maskirnim uniformama sa mašinkama i obeležima nacionalnim, gde stoje ispod tog čuvenog mosta, zajedno na vodi. I ne znaju protiv koga, ni za koga, ni s kim ratuju. Eto, to je neka simbolika bila, da je ta deca faktički pošli poruku. Strah uprave u Srpskom narodnom pozorištu je bio odmah reakcija da će nas ombudsman neki tužiti zašto zloupotreba dece, pa zašto šahovnica, kokarda i Ljiljani u njihovim uniformama. I mi smo rešili da to ipak i pored sve te bojazne uprave, uz pomoć roditelja naravno, rešili problem, dobili saglasnost staratelja roditelja i objavili to. Javnost uopšte o tome nije ni raspravljala, niti se ništa desilo. Eto, čisto kao jedan primer ljudi koji birokratski gledaju u stvari, koji jednostavno u strahu pokušavaju već da naprave napred od jedne vizualizacije i ozbiljne teme. To je ovako jedan mali žanr. Sem plakata, radio si i razne znakove, logotipe, a i Srpskog narodnog pozorišta. Od kada, iz koje godine je ovo? Znak, ovaj sem centralni znak sam 88. godine restilizovao, pošto je bio izuzetno
i stilski neproporcionalan. To je prva restilizacija tog znaka od Italije, Bogdine Sedmoslavno, 1988. Zatim dolazi dodavanje tog prstena u kome se i engleski pojavljuje zbog internacionalne saradnje, ali ostaje taj znak koji potiče iz 50-ih godina, autor se ne zna. Preteča tog znaka se ne zna. Znači, ja sam destilizaciju radio malo sa stilskih tu figuru, što je bila dosta ružna ta talija, tako ne mogu drugačije reći. Nije se zvao onda dizajner. Poznato ti je da Slobodana Mašića, kad su oslovljavali, misli su da se preziva dizajner. Da. To je bilo nešto novo u vokabularu svakodnevno. Da, dizajn, dezijen ili desen, ne znam već internacionalno kako, više značna je reč, mislim, od crteža u izvornom formi do planiran dezijen i skice kostima i stage dizajn, da, scenski dizajn. To je univerzalna jedna, ali engleska reč. Ima vrlo jedna prikladna reč u našem jeziku, već i u srpskom, kako da je zovemo, pa Nikolanja. Ja ne po ćiriličkoj nekoj formi, niti nacionalnoj ili jezičkoj, ja sam insistirao od uvijek da se moji plakati potpisuju sa Oblikovanjem, s obzirom da je to adekvatna reč. Oblikovanje. Apsolutno adekvatna reč. To su mi na mojoj akademiji činjenstva. Da postoji naša reč za taj dizajn. Dok sam još bio profesor, moji studenti su pravili izložbe u Srpskom narodnom pozorištu i ti si im davao temu. Da, to je jedan mali doprinos na zajedničke stvari. Edukacije. Da, edukacije, odnosno i provokacije. Srpsko narodno pozorište je ogroman prostor gdje godinama su se događale dobre izložbe, a godinama i nisu. Prosto je jednostavno budžeta nema za to, finansijske budžete, za sve treba nešto malo para. Ne može baš sebi sparati. Tako da nisam uspio da izgradim neki kontinuitet izložbe i baš zbog nedostatka sredstva za obični katalog, za onu malu postavku, za ljudi koji će to biti logistika organizacija, sve se svodilo na par volontera i na moju malenkost. Tako da, dobro je što su se nekad događale izložbe, ali u sklopu toga ja sam, podsjetimo se ono što smo temu gledali. Da smo pravili zajedničke izložbe studenata, a ti si im dao temu. U sklopu toga ta ideja da se izložbe studenata događaju u Srpskom narodnom pozorištu je zajednička, tako da smo našli meritelj da to budu diplomske ili zadaci sa teme pozorišnog plakata. Ja sam im davao aktualnu temu, predstave koja nadolazi da ne bi mogli da koriste kao ideju prethodne plakate koje su, to je onako jedna mala pakost. Ovdje se vidi godine kad si bio direktor ovoga 2005. I onda si radio i dizajn za taj jazz festival. Ovo je jedno od tih rješenja. Ima još, ovo je scenografija. To je bilo i scenografija i plakat. I plakat, i znak. I znak, nekim načinima. To je to objedinjeno kao neki izvijek, identitet kako. Među mnoštvo tih velikih priznatih režisera, i ne samo režisera, nego i glumaca s kim si sarađivao, verovatno da je bilo mnogo prijatnih susreta i saradnje sa njima, ali možda je neko bio i drugačiji. Da nije prihvatio neko rješenje. Da, tako ne. Da kažemo, procentima je teško to se izraziti, ali recimo bilo je slučajno kada sam na neki način bio protočni bojler. Kad je ideja reditelja bila toliko decenija, kad je insistirao na njoj, da sam jednostavno svojim nekim ukopisom samo malo ambalažirao to i navodio da to vizualno liči na nešto, ali
moram priznati da nekad nisam stajao iza toga. Kao kreativ, biće kao čovjek koji je imao drugu ideju, ali je roditeljska koncepcija nekad nalagala da se sprovede to do kraja. Međutim, veliki roditelji su ipak prepuštali posao profesionalcu. Pokazali ste se i kao ljudi? Pa to ide jedno sa drugom, apsolutno. Mislim, u kreativnom svetu ne možete za velikog umetnika reći da je vaš čovjek ili za dobrog čovjeka reći da je vaš umetnik. Mislim, to su nemerljive kategorije, prosto nema tu paralele. I onda meni jedini profesionalni iskustvo koji govori da je mnogo veliki reditelji su profesionalni, fleksibilni, da puštaju ljudima profesionalni, scenografima, kostimografima, glumcima sa određenim inputima i navođenjem, ali puštaju da osvoji neki kreativni činnik. A i oni su znali da imaju predstavu izuzetnog umetnika koji već je u toj branši 20-30 godina. Pa nisam ja znao. Tako da, izuzetno lepih uspomenu na ste saradnje. Ne volim da ilustrujem je na pričanju da godoštine za te vrste, zato što su one imaju neki intimni karakter i stvarno su ono tu kažu. Jedna druga vrsta bogatstva koja mene lično po meni teško i preneti. Teško čak i preneti ta iskustva i razgovore i načine koji reditelj komuniciraju i razgovaraju. Tako da, kažem, to je veliko bogatstvo koje sam ja stekao u toku svoje karijere. Ti si umetnik koji vrlo često gostuje, a ti odbiva si na razne kolonije, imaš dugogodišnje iskustvo u tome. Ajde nam reci nešto o tome. Da, pa to su ovde praktički kampovi ili radionice gde se umetnici međusobno bolje poznaju, kradu tehnologije jednog drugih, ideje, mislim, metaforično je kradu, da mi to na pogrešno shvatite, ali na neki način razmjena tih iskustava je izuzetno korisna i bogata za svakog šaraca. Sad, motivi za organizovanje kolonije su različiti. Od onih iskrenih i da se okupe umetnici i da se na neki način afirmiše slikarstvo kao umetnička kategorija, a sve češće i češće su čisto, ali apsolutno iskrenog interesa. Znači, bez, tako da to se odmah prepoznao u kolonijama, znate već od prve, onda se vremenom iskriti. Znate ko je kakav organizator, kakve uslove, bez drugi, koje, kako da kažem, iz kog sveta umetnici dolaze, tako da vremenom se to specializuje i onda se i tih nekoliko kolonija odlika ozbiljne, stvaralačke kolonije. Da su obezbiljeni svi uslovi, da nije jedin imperativ da taj organizator proda slike i u noći umetničke dela, nego da jednostavno ima njih koji stvaraju legate i čuvaju to za jedan dan, to je neka kolekcija. To su prave organizatori, ali nažalost malo ih je koji posjeduju takav kapital i uslovno. Da se vratimo na početak, Art Exkluziv ide u susret Novom Sadu, Gradu kulture. Ti imaš svoje atelje i stvaralački kutak u gradiću. Šta očekuješ od te inicijative i kao umetnik? Evo, tu daješ i ti svoj doprinos da mi to dobijemo. U ovakvoj najavi isto dajemo svoj jedan doprinos, nadam se da će ovo medijski bar biti obraćeno, ali prosto treba što više u svesti građana da se dogodi taj kad pomogu da ovo jeste. Znači da sam svaki pojedinac na neki način da svoj doprinos i ponašanje mnogo suprema su građani na tome gostima koji dolaze suzbiti u sebi neke suje, suradljivosti, različitosti, narodne. Da ne zvučimo lepo na ovo što pričam, ali jednostavno to je jedini način da se ovaj grad sve to prezentuje i da već sada 28. ja mislim da dolazi ta neka inspekcija, možemo tako nazvati, ali komisija koja treba da utvrdi neke inicijalne potencijale, nekakve, od prostornih do
urbanih. Naravno da bi bilo korisno da se već u startu pokažemo kao grad dobar domaćin, sa što više dobrih programa. To će trajati jednog dana, od 28. marta, mislim do 5. Znači ta komisija biti u gradu i tu bi trebalo, ne vidim da je isplanirano nekih velikih dobrih. Da, pa verovatno onda u tom kontekstu nešto i nedostaje, je tako? Da. Pa ja opet optimista sam. Mislim, ima potencijala ovaj grad, samo kažem, nažalost, ne vidim za to prvo prikazivanje puno dobrih. Sad što naravno pozorište će imati u tom periodu nekih svojih. Mislim, sad se sprema se jedna mala više predstavnica koja je pomaž jednom nemilom događaju, dva nemila požar se zove predstava, ali je pomaž mladima na stradu da je to prođeno u lauču u protestu. To će 27. sve biti premijera sa što je u odrištu. A ovdje je odnula je preko zove već 7. 8. tako da u tom periodu će se nešto dešavati u Srpskom narodnom pozorištu kao doprinos sve ovo tako. Dobro, približavamo se kraju, gledaj mi na sat. Hteo sam da vam kažem da ne samo preko videa i u razgovoru sa mojim gostima, nego ćemo u nekom periodu, već u zavisnici od toga gde ćemo dobiti prostor, svi ovi moji gosti napraviti jednu zajedničku izložbu i otvoriti možda i neki novi prostor, tako kažem, u gradu. Mislim da to nedostaje, kao što je gradska galerija, kao što... Da, nedostaje kulturni prostor u ovom gradu, evo kulturni centar ima dva lepa prostora, galerija delo u samoj zgradi lepo sređena i ovo bi bude ovaj aktivni prostor isto se koristi za izložbu, pa da nije pravo galerijsko prostor, ali mali likovni salon isto na Kozovo je dosta posjećeno, to su te kamerne izložbe, dosta afirmativne. I to je sve, mislim, u ovom gradu nema prostora. Udruženska galerija i, nažalost, imamo ozbiljne. To je velika šteta i preduslov da ovaj grad bude kulture i da konkuriše za bilo jedno mesto je svakako i moja preporuka da se što pre umetnici mogu razviti na afirmativnom prostoru u gradu. Ima tih prostora koji bi se mogli u tu svrhu prilagoditi. Ja bih se tebi zahvalio, ali pre nego što dam reč publici, pustit ću vam još jedan pod ovaj slideshow, da nas tehnika još drži koliko nas drži. Verovatno da imate nešto da pitate, da tako kažem, ekskluzivno, da nam nešto kaže Radule Bošković ovaj put. O tim prostorima Radule, toliko koliko ja znam ima toliko nedovršene zgrade i zgrade koje su stoje prazne i kako to nema, ni pozorišni muzej nema svoj prostor isto za zgrade. Na tom sklopu uopšte kulturne politike, što gradske, što i globalne sredstva su potrebne da bi se jedan dobar prostor. Osim tih sredstava, naravno, potrebna je jedna kolektivna volja. Jer uvek, ako jedan pojedinac inicira, drugi pojedinac traži u tom interes. To je naš sindrom da i obstrukcija prečita stvaranje zajedničke ideje da se neki prostor dobije umetnicima ili na korist građana ovog grada. Ja sam imao prerigidno to uvijek, ali mislim da je to osnovno problem. Ali ima mogućnosti uopće da mi nešto dobijemo? Ima prostora u gradu koji bi mogli, ali ne bi bilo primereno da ja sad licitiram prostore, nego jednostavno svi mi umetnici znamo da postoje izuzetni prostori koji bi uzeli minimalna sredstva. A što minimalna? I lepa sredstva mogla da se opreme da budu fenomenalni galerijski prostori. Ko to hoće?
Pa ne mogu ja pričati koliko hoće, rekao sam da uvek postoji neusaglašenost. Pa to je. Oko te ideje, ili mi umetnici nismo dovoljno agresivni više, tu prolazimo što je crno. Nekada su te snafi bili izuzetno jaki, znači sa svojih novosadskih početaka kao mlad sa studija došao i tam gde je udruženje primenjeno, tu možda prednjačilo akcijama organizacije zajedničke, onda su tu informisani o zajedničkim izložbama, o konkursima, su to bilo jako afirmativno, to obaveštavanje. Kad nije bilo mailova, kad nije bilo ovih elektronskih mreža, socijalne komunikacije, međutim, u to vreme su se ljudi jako dobro informisali, družili i mi smo se više družili tada. Kao mladi dizajneri, slikari, umetnici, prosto ja ne mogu da kažem šta se desilo, ali umetnost nije više tako interesantna, to što nikad ne bilo, pa nije profitabilno. Imate slučaj da sam sebe sad povukao, imate slučaj u modernom, u savremenom umetnosti u muzeju, gdje imamo fenomenalno umetnika svjetskog kalibra, dizajnera, multimedijalca. Sjeća se, sad znam da je bila izložba gde je bila VIP otvaranje. Isključivo za ljude koji su bliži financijerima i političkom istorijom. Znači, ljudima koji je na video bim prikazano otvaranje. Tako da, eto, nažalost, i to su posljedice odnose prema umetnosti i kulturi. Menja se odnos prema kulturi i ono što je profitabilno, to je import sa zapada i multimedijalne instalacije. Tako da, nažalost, klasične discipline polako predstavljaju ljubitelje. Da. Naše mlađe kolege osvojili su novi prostor u kineskoj četvrti fabrika. To je sada jedan, kako da kažem, mlada avangarda dešava se kao nekada kontrolisano tribina mladih 50. godina. Namerno kažem kontrolisano jer apsolutno se nije moglo desiti iz podrške režima. To je ovako možda jere sad izgovoriti, ali nekada se brinemo o kulturi i umetnosti i mladima se davala šansa, mladi su to koristili. A na koji način je to finansirano i podržavano, to za umetnost nikad ne važno. Bitno je da se podržava i da postoje resursi koji će to da podignu i te istraživačke projekte. Tako da, mene strašno raduje, recimo, i ta fabrika i kinesko četvrti, šta se sve to dobro, ti sad imaju to i jazz festival sa izuzetnim imenima, što se desilo na ovom novom prostoru u društvu. Eto, nažalost, nema puno tih prostora, dva, tri možda u gradu, a to Novi Sad bi trebalo da vrbi sa tom alternativnim scenom, tako je i počeo svoj identitet posle ratnog kulturnog grada, sa ovdje se to dešava, na nekadašnje tribine mladih. Da li vam je poznato, grad kulture u Rumuniji bio je Sibiu, da, pre 20 godina. Gradonačelnik tog grada Sibiua je sada predsednik Rumunije. Zahvaljujući tome što je pokazao da ume da dobije kandidaturu i da taj grad je jedan od najljepših gradova sada u Evropi. Tako ga je umio svojevremeno, da on sada živi stalno za kulturu i to mu je pomoglo njemu da stigne, da on je inače nemačkog porekla, znači Sibiu je tamo gore u Transilvaniji, i sličan je Novom Sadu po arhitekturi, vrlo, vrlo sličan. Čak mislim da je Novi Sad mnogo lepši od Sibiua, ali sada je Sibiu tako umiven da je zaista predivno živjeti tamo, a to što je bio gradonačelnik u to vreme u Sibiu, pomoglo mu je kad se kandidovao da postane predsednik Rumunije. Gde se u stvari nalazi taj Sibiu? Gore, na severu, tamo gde žive Nemci. Nemci su? Većinu. Ima, naravno.
i Jevreja i tako. Ti još nešto da... da... No, ja bih hteo da, da kažem par reći, da se prvo radujem što je Radovan Bošković ponovo u kulturnom centru i sad slušajući razgovor Dorov i Radovan kako pričaju u tom nekom vremenu, sam se vratio u tom nekom zaista jedno mnogo bolje vrijeme nego danas, danas što je, da je Radovan tada stvorio u kulturnom centru svojom organizacijom, svojim nekim pristupom, tom kolektivu i tom timu koji je tada radio, da je zaista stvorio jedan kreativan i vrlo stvaralački ovako stil za organizaciju, za stvaranje i da se zaista se radio što sam eto, bio u tom vremenu i sad sam ja u kulturnom centru, sam nekih 35 godina, ali to je bilo zaista jedno pravo vreme kad se, kad su mnogi gosti dolazili ovde, bili stvarni i mnogi su recimo se ponovo vraćali sa Radošu, a isto se radujem što je ostavio par sjajnih plakata koje smo sadili ovde za naše programe i festivale. I znam da su tada mnogi gosti, kad su i gosti, i učesnici, i novinari, želi da ponesu taj plakat kući, znači da ima svoju neku vrednost tada. I hvala ti, Rado, što si došao ponovo. Hvala mi se na lepim rečima, da ono, mi smo izuzetno lepo sarađivali, sve ovdje bio. Ja iz kulturnog centra sam ponovo izuzetno lepo, svašta sam i ja naučio. Tako je, i ove, na neki način mi je pomoglo da ove, shvatim i neke druge relacije, osim ove, kreativno od toga. Segmenta svog, godinama sam se bavio i angažmanima uz Bajim dečjim igrama, to nisam pričao o tome. Stereo pozorište, sve te institucije kulture, na neki način paralelni svet srpskom narodnom pozorištu, mome bavljenju, iz vremena popolnog radnika Obrenovića, Zmajeg igrama, da sam bio ambasador Zmajeg igrača, da radi šef urednike u staroj Jugoslaviji, jel da, Angela Vrbovsko, Josada Bergera i tako. Uglavnom, to su bila vremena mojih umetničkih početaka kad sam bio dosta ovako multikulturalno angažovan na svim frontovima, da se nisam bavio ovaj, drugim nekim političkim ovaj, stvarima, nego sam pokušavao da obija divim svoje. Imao sam snage i ambicije. I ovaj, da je tako i došlo do mog angažmana u kulturnom centru. Ali sam onda shvatio da ovaj, će umetnik da otrpi. Tako da je taj jedan mandat bio dovoljno za iskustvo i pozitivno iskustvo i imaj posećanje sa ljudima sa regresa i revolucijama koji su nosili taj problem. Bio za radio, za marketing, gladno to vreme. Tako da, hvala mi za lepo sećanje, ali kažem, meni je lepo sećanje. Zato je tako da bih se mogu govorio. Hvala Doru što te doveo, što te nagovorio. Da, hvala njemu što se odazvao, naravno. Svojevremeno ovi koji imamo sede kose ovde, znamo šta je tribina mladi nekada bila i šta je značilo. Tako da se danas govori da oni koji su ovde izlagali su danas afirmisani umetnici, a oni koji nisu izlagali tek treba da dođu da vide kulturni centar Novog Sada u šta je prerastao i šta danas znači, ne samo za ovaj grad, nego uopšte i za šire Vojvodinu i Srbiju. Ovo je sigurno nešto što zaslužuje jako puno toga i hvala direktoru, sadašnjem direktoru, što je prihvatio tu moju inicijativu da predstavimo ovakve izuzetne umetnike koje imamo, kažem, u našem gradu, šire. Bit će moji gosti i iz inostranstva ću dovesti, one koje podržavaju Novi Sad da postane grad kulture. A da li će naš gradonačelnik postati predsednik ove države, to ćemo vidjeti.